Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih Top 11. Opet smo dogovorili snimanje razgovora sa momkom koji je bio učesnik dva svetska prvenstva. Prvog 2010. godine u Južnoj Africi i drugog 2018. u Rusiji. Dakle, ima dosta anegdota koje će nam ispričati, a pretpostavljate samo da je tu i žestoka konkurencija među igračima koje planira da stavi na ovu zelenu tablu. Antonio Rukavina. Toni, veliki pozdrav i dobrodošao kod nas. Hvala, Nešo, bolje te našao. Hvala na pozivu. Izvoli, pratio se emisiju, znaš o čemu se radi, tabla je tvoja, sa sve ovim markirom i sunđerom. I krećemo od Bežanije, od te 2002. godine i tih nekih prvih iskustava u seniorskom futbolu. Šta te veže za taj tim? Pa, sigurno da za klub koji sam, odakle sam i počeo od svoje sedme godine, sigurno da me vežu jako lepe uspomene, najveći deo ove svoje karijere, ajde da kažem, ako i to isto karijera kao i u mlađim kategorijima, veže za Bežanije, odande sam sve što, ajde da kažem, što sam i naučio, prve korake je počeo tamo, tako da sigurno da ima dosta lepih situacija i kako već iskustava da u Bežaniji, tako da sigurno da je, to je moj klub i tu sam počeo, 15 godina sam tamo proveo, tako da jako lepih trenutaka sam imao. Po meni neka zvučna imena iz te generacije? Pa vidi, to naravno, sad naravno od malena kad smo počeli, to mislim to igrači, znaš kako je to ono kao klinci, jako malo nas je, da kažem, i došlo i da kažem i posle i živelo od futbala, dosta je, naravno, kako idu godine su se opredelili neke druge, život ih je odveo neke druge strane, ali sigurno da ona generacija kad smo kod Bekvalca, kad smo igrali Super ligu, ili je tada bila prva liga, sad tačno se i ne sjećam, gde su igrači Žarko Lazetić, Mario Đirovski, Boske Damjanović, Guza Milošević, Stevo Glogovac, sad ne mogu setim još kod Darko Božović isto koji je posle u Partizanu bio, tako da sigurno dosta imena i dosta igrača koji su napravili posle, ajde, od neke karijere i neki još igraju. Boske Damjanović, čini se da još uvijek igra u Koreji. Ja mislim da već ima 40-47 godina. Da. Tako da to su eto neka imena koja, ajde, naravno, koja su ima, eto, interesantno je to te godine kad smo igrali u prvoj ligi. Znači, već od starta, od prvog kluba, drama za igrača na tabli. Pa jeste, da malo sam i razmišljao koga tu staviti. Mislim, da su tu uvek, naravno, da li neko iz futbala i da li je van futbala, uglavnom, ko voli futbal, sigurno da se uvek vezuje za napadače, naravno da su oni najatraktivniji uvek bili, tako da, kod ovo, ja ne znam, stavio bi Boskita Damjanovića, ali njega da stavimo, kao da kažem, sad, zašto sam se opredelio? Opredelio sam se za, na primer, da kažem, gde sam se ja, da kažem, fascinirao sa nekim igračem koji ima tako nevjerojatan talenat i potencijal, naravno, sada da gledam sad drugarstvo i to, mislim da malo bi bilo i 111 ovde da staviš igrača, tako da ću se na to opredeliti, tako da kažem, neki baš onako suv talenat koji ima, ko su bili, ajde da kažem, možda genijalci, da kažem, u tom ili klubu ili u tom periodu, tako da bi stavili to Bosketa Damjanovića. Više Bosketa, da. E sad ćemo da vidimo koju ćemo prvu formaciju da stavimo i gde da ga stavimo. Gde da ga smestiš, da. Sa kako napademo, na tamo. Na tamo, da, ovde negde za špiceve, tako da se rasporedi igrač po celoj tabli. A računaš na njegovu formu, pošto je još uvek jak. Da, još i aktualan, da. Da, bude srce tog tima. Evo, Bosket. Može, da, super. Napravio je karijeru posle u Koreji. Tako je, Koreja, Kina. Još uvijek je tamo u Koreji igra, mislim, tu i Ligu šampiona, tu Azijsku. Skoro smo se i čuli, kaže da planira još da igra. Sad ne znam kako oni igraju, da li igraju do novembra, ono njima je od marta do novembra. Da li je sad do ovog novembra ili još onu godinu tamo želi da igra, to još uvijek ne znam. Rostov je on i dubog trag u reprezentaciji Crne Gore. Tako je, da. Dole također ima zapožene partije. Daj neku anegdotu, znam da je za Bosketa vezano milion nekih priča. Joj, znam, pošto je to igrom slučaja, on je, eto, to je nešto, da li tako život to tako nekako kasnije upoznaš i vidiš kako se to sve nađe. Moja supruga je se jedno vreme družila sa njim, jer je on, njena sestra, jako bila dobra sa Bosketom i kao, eto, mladi su se družili, izlazili i znam da je uvek ono,
sada kad pričam sa suprugom svojom, ono kaže uvijek, pamti ga po tome da je bio lud vozač, ovaj, da je vozio, da je to bilo nenormalno. Tako da, eto, to je ono što, i naravno, on je kao, onako uvijek bio neko spadalo, onako uvijek je bio zanimljiv, nikad nije dosadno s njim bilo, ne možeš da provedeš ni par sekundi da ovaj, čutiš sa njim, na primjer, to je nemoguće, uvijek se on čuje i ono, i sećam se i u Bežani jako su ga svi volili, uvijek je sva glavna ta neka atmosfera pozitivna uvijek dolazila s njegove strane. Znači da ne sedemo sa njim u auto? Sada ne znam, kao vjerovatno sada ima i porodicu i ovaj, sigurno da sad velja malo, vjerovatno malo... Ovaj, misliš da se upametio? Sad ne znam. Ne bih rekao, da, za Bosketa. Ali glava mu je na ramenima, to je najbitnije. Da, u Partizan se stigao paketu sa Žarkom Lazetićem, ili tako? Tako je, da. Pomenuo si ga i onda ti je bilo lakše vratno i da se prilagodiš malo uz drugara iz Bežanije. Jeste, da. I Darko Božović je tad isto i golman. Da, nas trojica. Sad, tačno, ne mogu da se, da li smo nas dvojica u paketu i Darko je posle došao ili smo sva trojica, ali uglavnom, eto, u jednom trenutku su sva trojica bili. Da, sigurno da je bilo mnogo, da kažem, lakše, ali opet sam imao sreću jer je ubrzo zatim i Đuka, Miroslav Đukić je potpisao da je me znao iz mlade reprezentacije ranije. Tako da je nekako sve bilo, a i dosta igrača sam tu znao, Lolu Smiljanića, na primjer, iz mlade, kasnije je došao, u stvari baš u tom periodu došao i Bambi Tošić, tako da, da kažem, namestilo mi se baš, obično kad dolaziš, pogotovo tako, dolaziš u neki veliki klub, sigurno da ti je malo onako teže da se adaptiraš i to, ali ja sam, eto, malo te ne, sam došao nekako, opet, kao na svoje, opet sam znao dosta ljudi i dosta igrača, tako da mi je bilo lakše za adaptaciju. Protiv koga si debitovao? U Partizanu. Aha. Protiv Mladosti Zapatina prvo kut, ako misliš na zvaničnu utakmicu. Da, da. Mladost Zapatin, prvo kolo 1-0, Nebojša Marinković strelac. Sećam se svega. To se sećam. Da. Braća Marinković, da, Nenad i Nebojša. Nebojša mogao napraviti još bolju karijeru, sećam ga se iz omladinske reprezentacije, imao je šut i pregled igre i sve. Dobro, tamo u Australiji imao napravio, da kažem, najde malo to pred kraj karijere. Neka bitna utakmica koja ti je ostala pri srcu, onako u dresu Partizana? Pa dobro, to je sigurno derbi na kom sam postigao pogodak. Izgubili smo 2-1, naravno, nije to što se tiče klubski, nije bilo da dobro, ali eto, i to je bila ona godina kada je Partizanu nisu bile baš najbolje, nije bila baš najbolja situacija, da su Grobar imali onaj bojkot i posle ono utakmice, sećate se te godine, ono Zrinski, kad smo imali prolaz, pa tako je, da. I tad je Zvezda bila ubedljiva, ono prvo, mislim da je čak na tom derbiju na JNA, sa tom pobjedom su zvanično i osvojili titulu, to je onako malo bilo, normalno da je to malo, nije baš prijatno, ali eto, taj derbi je meni ostao u sećanju, jer jedini pogodak koji sam postigao u derbi je bio taj i onda eto, to je možda neko što s moje lične strane meni bilo eto nešto značajno. I opet dao sam gol za 1-1, da smo značili, smo opet imali šansu da pobedimo, ali posle eto, izgubili smo, tako da kažem, možda sa te eto, klubske strane nije baš utakmica za pomenuti, ali moja, da, sigurno. Kim si vodio duele u toj utakmici? Jo, ko je tad igrao? Pa, sećam se, tad bio Igor Burzanović je bio, ali on je bio onako više neka desetka i bio je, naravno, Ognjen Koroman je bio po boku, da. I mislim da je baš taj derbi, uglavnom sledeće te još koliko smo bili zajedno igrali, mislim da sam protiv njega imao te okršaje. Znam da je on, mislim, naravno, Koroman je tada u Zvezdi igrao možda čak i najbolje u svojoj karijeri, da, da. I na iskustvo i na znanje. Da, i znanje, da, da. Jel te Zrinski jedina Evropa u Partizanu? Jeste, da. Te kvalifikacije, da. Igrali smo samo Zrinski tamo u Mostaru, čini mi se da je bilo utakmice. 6-0 ili 6-1. Tako, 6-1 je, da, bilo. I posle u Beogradu u revanš 5-0. I tad smo ih pa, da, to je jedna jedina, da. Jer sam imao posle toga već na zimu 2000, ajde, to je već januar 2008, da otišao. Koliko tu bio pojam kada daš rivalu 11 golova, a znaš da ne možeš nastaviti takmičenje i da igraš dalje? Pa mislim, bili smo već onako, da kažem, i spremni. Mislim, naravno, meni je to nekako bilo sad okej, naravno, za klub. Još uvijek u tom periodu ja nisam mogao to da shvatim toliko, ajde, da kažem, neku kao značajnost te Evrope, jer, mislim, 6 meseci, možda, ne znam koliko meseci ranije sam ono došao iz Bežanije, da je tamo je bilo, znaš, samo da kad igraš sa Zvezdom i Partizanom, ti je već velika stvar.
I ovaj, tako da onda, naravno, kasnije i brzo sam posle toga otišao i ovaj, sigurno bilo onako malo, sada kad s ove tačke gledam, sigurno da je to bio jedan veliki udarac ovaj, za klub i za nas, naravno. Jer smo imali baš dobru sezonu tada. Posle te sezone smo, ono, sa Đukićem, od tada je Partizan krenuo i napravio onu seriju od 5, 6, 7 titula za redom, ne znam koliko je tačno bilo. Kako se tako ime nekog igrača veže za klub, iako nije proveo dugo u toj sredini? Recimo, kad pomeneš ime Marka Pantelića, svi misle da je bio 10 godina u Zvezdi, on je bio godinu dana. I ti isto, kad se pomene Rukavina, svi te vezuju za Partizana. Ti si bio koliko sezonu? Godinu dana, da. Godinu dana. I to da, jednu, dve polusezone. Da, da. Ajmo jednog igrača iz Partizana, da. Za sad samo jednog, pa ćemo posle kasnije. Da, da. Pa, ovaj, šta znam, iz Partizana, tad su bili, kažem ti, opet je tu, opet se vežem na taj talent, sigurno da je tada bilo, dvojac je bio ovaj, gore, Jovetić i Dijara, koji su bili ubistveni, ovaj, baš je to nekako, pogotovo Joveta koji je imao ovaj, godina, pa ne znam da li imao 17-18 godina kada je u tom, klinac baš, ali sa takvom, ono, sa onom protezicom, kosicom, onako, ovaj, baš je onako bio nekako detence, a opet vrsan talenat i tada već bio. Ali ono što me tada fasciniralo je nekako bio ovaj Moreira koji je, ne znam da li je posle njega koji još to, ajde možda onaj Leonardo ili kako već. Leonardo, da. Da, Leonardo, ajde, Kle, on je više kao taj napadač, ali ajde, stavit će Moreiru zato što, eto, kao desetka, ajde, fali na možda. Sad ne znam, još formaciju nismo, ovaj, pa ćemo posle na kraju. Imaš sunđu, ovaj. Lako ćeš posle da ih premeštaš. Da. Al mami Moreira, čuveni. Da, znam da, ovaj, ono što je, kažem, eto, pokušam da gledam, naravno to sad, kad bi gledao ovaj drugarstvo, to bi bio sigurno i Obrad, levi bek, bio bi Bambi Tošić, ovaj, Krilo, bio bi, ne znam, Đorđe Lazić, koji isto bio u tom periodu i, ovaj, ovaj, tako da ima dosta tu, naravno, igrača, ali kažem, ajde, opredelio sam se na ceo i sastav bude to što je meni nekako zapao, da kažem, neki vrsan talenat i da jednostavno i trening i utakmice su rešavane maltene iz, eto, iz jednog, jer sećam se, nama je mnogo, dosta je pomagao Morira, jer utakmice, primjer, ovde, da kažem, nekim gostujućim terenima gde podloga nije baš idealna, gde je uspeo da rešava, na primjer, neke utakmice, da li golom, da li nekim potezom, ovaj, gde nam je dosta pomagao, tako da, i naravno, Joveta i Dijara koji su tu sezonu imali fenomenalno. Ono što si rekao za Koromona važi za Moreiru, to mu je bila možda i sezona karijere. Moguće, da. U stvari period karijere. Da, taj neki, da kažemo, godinu, dve, tri. Da. Vratio se posle u Vojvodinu, recimo, i nije lično na sebe, on je bio potpuno, potpuno drugi Moreira. Drugi, da. Da, tad je, sad ne znam da li je to, dobro, imao je tu malo i možda neku pomoć, i on i Žuka isto zadnji vezni ovaj, su imali možda najbolje taj period, otprilike možda i zbog Đuke, zbog trenera, jer opet imali su neko govorno područje, mogli su da ga razume, jer Đuka ono priča španski, ajde, pa oni su uspeli da se podrazumeju onako, naš, tako da, eto, možda iz tog razloga, ali odgovaraju mi uglavnom taj stil. Neka anegdota, kakav je bio ovako, ili? Pa on je onako, nema ništa nešto sa spe, on je onako bio onako čutljiv, da, mislim, ne znam sad, pretpostavljam obično stranci svi, jer pretpostavljam i ja sam dosta, malte celu karijeru bio strana svuda, tako da ovaj, uvek si onako malo povučen onako sa strane, ali ovaj, i on i Žuka su malte bili, njih dvojica su uvek zajedno, nije da su pravili neki klan daleko od toga, ali to je mislim i normalno da obično tako sa isto govornog područja su i onda nekako ovaj, sigurno da im je lakše bilo, ali znam, ono, pamti ga kao baš velikog profesionalca, da je već to, ono, bio još u tad, u tom periodu još nije bila ona prevencija pre treninga i kako to sad ovo moderno, ovaj, već te bio u teretani i on i Žuka, da li im je to nekako, vidi se da su dolazili onako iz, da kažem, iz Evrope i iz nekih ovaj, drugih ovaj, sredina gde je ta profesionalnost na jako visokom nivou. Tako da ono, to je jedno što, da kažem ovako, naravno uz taj talenat i sve, tu ekstra klasu što je imao za naše ovaj, uslove ovde, ovaj, taj profesionalizam ga baš onako pamti ga po tome. Jako vezan za porodicu, ko se ne vara, ono, kad ima problema sa majkom, tako da, je, da, nije igrao. Da, da, nije igrao. Dobro, i to je naravno i klub i naravno Đuka isto mu je puno puta izlazio susret da može da ode, da vidi porodicu, jer naravno on je Portugalac, ovaj, tako da, ali opet je to malo, opet kao Španija, otprilike isto je tu, inako znam, pošto sam dosta ovaj, i proveo vremena tamo u Španiji, znam da su jako su vezani onako za ne samo porodicu tipa, nego i ovako za celu familiju su jako,
jako vezan i tako da, eto, to je iz tog razloga, pretpostavljam da je to tako bilo. Kako si reagovao kada se čuo da ćeš ići u Bundesligu iz Partizana? Pa vidi, to je onako nekako bilo jako, jako brzo se sve izdešavalo za, eto, godinu dana, malte ne, izbežanije u Borussiju Dortmund, mislim, to ne znam da li i 10 stepenika, to je baš ozbiljno onako skok i nisam bio onako prvo svestan, jer prvo sam znam da sam imao neke onako to ponude, sad da li je to stvarno tako bilo ili ne, i mislio sam da je to prosto nemoguće. Tek sam došao, još malte ne nisam onako se ni navikao, još nisam ljude malte ne u klubu upoznao u Partizanu i sad kao ja sad idem, još pogotovo što je onaj zimski prelazni rok gde se nema toliko transfera kao leti. I eto, dolazi stvarno ponuda gde dešava se sve bukvalno u posle nove godine, odmah, ne znam, 2. 3. januar, ja mislim da sam već otputao tamo. I malte ne, nisam ni svestan toga, i eto me u avionu, ja idem tamo na predstavljanje, Borussia Dortmund, ipak, znaš, dolazim tamo na onaj stadion, Westfalen se tad još uvijek zvao, i na onoj tribini njihovo, i slikam se, znaš, sve nekako ono, kao da sanjam, znaš, nisam bio ono svestan svega, ali to je nekako ono, lako se navikneš na tako nešto, ali onda da, na dobro, i onda, ali kasnije me to možda malo koštalo, jer nekako umislio sam, to je to, dotako sam vrh i to je to, i onda kreće malo, da li neko to opuštanje ili kako već, nije da sam to, ja imao se u glavi, ja sad ću ja, ne, nego jednostavno, verovatno to sada i sa ove tačke ja tako gledam i nekako, i došao sam, ajde da kažem, u nezgodan trenutak, ako to tako mogu da kažem, u Dortmund, gde ta Dortmund nije kao što je sada bio, tada je bio, ne znam, završili smo možda tu prvu sezonu, tako nešto, da, čak možda i 10. 11. otprilike, znam da je bila jako slaba sezona i da je posećenost bila te godine jako slaba, tipa, ne znam, 50-60 hiljada otprilike bilo ljudi, naspram 82, to je, da, da, i jako su oni onako vezani za Dortmund, taj grad, malte ne, svi su navijači Borusije i sigurno da je to za njih bio jako veliki, da kažem, udarac, neko jako bilo onako nezadovoljstvo u klubu i to, ali naravno, mislim, šta možda tražiš, loše nešto i u igrači Borussia Dortmunda, tako da sigurno jako, jako velika stvar. Da. Šta ti je rekao Klopp prvi put kad te video? Je li imao te neki individualni razgovor sa pojačanjima? Jeste, da. To, ja sam došao, u stvari, kad sam ja potpisao, bio Thomas Doll je bio trener. Klopp je došao 6 meseci kasnije da i tada je okrenuo, da kažem, Dortmund onako na glavačke i na početku ja sam kod njega igrao prvih 4-5 kola, ali onda razgovarali smo bukvalno, nije da ono sad da sam ja osjećao što i dan danas govorim, da jednostavno, iako je veliki trener sada naravno postao i to, da je jako, pa sad naravno da igrač koji ne igra, nije to, ima nešto loše protiv trenera, naravno nisi zadovoljan, želiš da igraš i to, ali meni je to nekako bilo s druge strane, ja sam to gledao jer nisam navikao do tada u karijeri da imaš obično ono trener kaže preko nekoga, nekog pomoćnika ili nešto ne računaju preko tebe ili da li preko agenta, da li preko sportskog direktora, uglavnom ono što ja cenim je što je došao bukvalno sebe sa mnom i ništa nije bilo nešto sam ja video, naprijed da ne igram ili nešto pa da vidim da će biti problem. Ne, ja sam igrao tih 4-5 utakmica na početku gde on mene sa strane odveo, imali smo sastanak neki, rekao mi je da je najbolje za mene da može još u tom ostalo, ne znam koliko još prelazi rok ili tek dolazio prelazi rok, sve mu se setim tačno, da je najbolje za mene da odem negde, da li na pozajmicu, da li nešto, da imam više minuta, jer on želi da ima bekove koji su malo onako višlji, jači, fizički, tako to. Posle toga je došao Lukas Piščak, tako da je bila istinita priča, znaš, tako da nije bilo onda samo fora. I da sam ja to shvatio, sad, naravno, opet, sad, da li tu sad greška moja, da li kluba, da li kako već, zbog čega ja tamo se nisam malo duže zadržao, to sad je ono, za dalju neku analizu, ali ja sam to onako pozitivno to video i posle otišao sam na pozajmicu i na kraju i završio sa Dortmundom, ali to nekako cenim to što... Pa da, bukvalno mi je rekao, znaš, nije bilo nešto oko lišanja ili nešto da te ne stavlja da igraš ili da je, naprimjer, dve ekipe na treningu i ti si neki sa strane, tako da stvarno, što s toga tiče, stvarno bilo
onako, naravno, niko ne voli da bude odbačen, ali sve kako ko shvati to. Kažu iskreno i oči u oči, onda je to potpuno drugi utisak. Da, i posle kad se vidi koga je doveo, opet je ta priča ide, jer je ipak, da, ipak je doveo Lukaš Pičak koji je onako i fizički jači i višlji. Jednostavno to je njegova taka filozofija bila i to je to, nije pogrešio posle toga. Prva utakmica u dresu Dortmunda, ja mislim da je bila sa Duisburgom i to 3-3, onako festival golova. Jeste, da. Vatrino krštenje. Jeste, da, bilo je, znam da je bilo, ali činim sad, da, sad, ja sam imao u glavi da je Werder Bremen kup utakmica i da je Duško Tošić igrao tada levog beka. Možda je to bilo kupu prva, da, ova kupa, da, prvenstvo je Duisburg, da, aha. Da. Da, pamtim tu utakmicu i to je bio neka utakmica, sad tačno ne znam, ali su bili neki preokreti, ono, 1-2-0, pa 3-2, pa 3-3 ili tako nešto. Znam da je bilo baš zanimljiva utakmica, sam došao u ritam koji, naravno, posle srpskog futbala, jako smo mi u Partizanu tada igrali onako malo ofanzivniji, agresivniji futbal i trčalo se dosta i sve, ali ovo ipak bio ono ultra futbal, gde sam eto naviko, ali mislim da me posle polako stizalo to da kažem, ajde da kažem to neko iskustvo igranja u našoj ligi, jer opet je onako ta snaga kada je trebala ta neka forma da se održi, tada je krenuo malo padio, tako da... Tako da, ali sam došao malte na ultra futbol sam došao. Dva gola si dao, ako si ne varam, u Dortmundu. Sećaš kome? Mislim da je bio tada, ali bio je, mislim, Rottweiss-Allen, to je kupu, da, neka utakmica i drugi, sad nemoj, tačno se setim. Daleko njih, kao da sam ih dao, znaš, ono, 100, dao sam ih možda 5-6. Kako su bili, to nešto na drugoj stativi? Pa ne, ovo je bilo nešto, ja sve nekako golove koje sam dao i kasnije ćemo vjerojatno proći to i u Španiji, na derbiju, to sve nekako, ajde mogu sad kažem evro golovi, ali protiv Zvezde je bio odbitak neki, ono naravno, pošto zbog moje igrađe i svega uvek sam na tim prekidima ofanzivnim dao, bio van 16, ono da sprečim kontru i to, i onda uvek kad dođe, ono učili smo od malena kako dođe lopta dole, samo da kontra ne bude, znaš, i onda je bilo uvek, samo gađi tribinu, znaš, da, sam neko ode, ne moraš ti da pogodiš u raš, je gađi tribinu, možda će duđe, znaš, ono običak, da, da, ali ako gađaš gol, može bude nešto se preseče i eto kontra, znaš. Tako da, eto, ja sam gađao tribine uvek i zadesilo se, par puta sam pogodio, ali sad tačno mogu setim drugi, ali eto, znam, ovaj Rottweiss-Allen je bilo baš bukvalno neka situacija, onako, ofanzivnija neka akcija, gde sam dobio loptu između štopera i beka i malo te onako unutrašnjom, nije bio centar šut, ovaj je baš bila namera i u drugu malu mrežicu. A drugi tačno ne mogu sad se seći. Možeš se setiti kad si toko razgovara, pa ćemo proći. Obavezno. Osetio si što znači boriti se sa Bayernom za trofej. Koliko ga je teško osvojiti, a opet i koliko je lepo kada se pobedi. Izgubio si u finalu kupa, ali si uzeo super kup. Jesam, da. Finalu kupa, tad u Berlinu, i to smo na produžetke. Smo ispali, tad je Luka, Toni, Ribery, baš, mislim, kada Bayern nije imao ozbiljnu ekipu. To nije dao gol, ja mislim. Da, taj, da, za prolaz, da. Dao za prolaz, za osvajanje u produžecima, da. A onda posle ovaj superkup je nekako, pošto uvek je taj superkup na početku, malo te kao neka, i da, i nekako kao neka ta pripremna utakmica, ali neka ozbilja, ali se opet boriš za trofej. I pobedi, mislim da je tada bilo, da li 2-1 ili 1-0, čini mi se, na Westfalenu, gde smo osvojili taj superkup, tako da poraz u kupu, ali superkup sam osvojio, tako da eto. Overio si trofej. Pa da, trofej sa Dortmund, da. Ajde upiši jednog igrača Dortmunda. Dortmunda ćemo staviti, meni je, verovatno znaš sigurno, DD igrač, levi bek, koji je, kad si mi došao i nekako, pa ne znam zašto je to tako obično vezano sa našim igračima, uvek nekako na te Brazilce nekako se namestimo, ne znam da li možda odgovaraju ovako po mentalitetu i to, ali eto i s njim sam se nekako namestio tu i bio onako, mislim, dosta stariji tada u to vreme od mene, ali nekako mi ih pomogu, iako su tu bili i Robert Kovač i Mladen Petrić, da kažem, što se tiče govornog područja, ali da mi je bilo lakše kroz razgovor, ali nekako s njim sam imao neki odnos dobar, ali opet jeste da je bio levi bek, ali je bio neverovatan, imao je taj neki talenat vrhunski, baš i tipa i dosta asistencija i golova po sezoni, tako da... Dede. Dede, nek bude po toj. Da ne guram sve gore, jer
Eto. Poslušao si Klopa i otišao si na pozajmicu u Minhen 1860. Ljudi, pogotovo i mlađi ljubitelji fudbala, ne znaju da je Minhen nekada bio mnogo popularniji i jači klub od Bayerna, pogotovo na početku Bundesligi. Jesi osetio šta znači biti član Minhena? Ono što, sigurno da tada prva pomisao da idem kao u drugu ligu na pozajmicu, pored toliko, ajde, mislim, i klubova i u Bundesligi, koji, ajde, kažem, su i slabiji, i sve da, mislim, da idem samim tim u drugu ligu je nekako onako bilo kao, pa zašto tamo, ali onda, dok još nisam znao koji je klub bio u pitanju, ali tada, opet, kažem, nekako sve u životu mi se nekako, da kažem, da li nameštalo slučajno, da li namerno, to ne znam, ali uglavnom, sportski direktor tada Minhena je bio Miki Stević, i opet sam to nekako gledao da nekako mi sada idem neki tamo, ne znam, da li Cottbus, da li Karlsruhe, da li nešto tamo, niti znam, ne kažem, sve su da, mislim, sve su to opet i sada u Cvajt igraju ozbiljni klubovi koji su nekada bili veliki klubovi, ali bilo mi je to nekako, eto da kažem, presudno. I opet Minhen kao Minhen grada i plus, opet sam uhvatio, dok sam još i klinac bio, nekako, ajde, kad sam počeo već polako da pratim fudbal, upoznao sam to, taj Minhen, kao on uvijek je bio onako, svetlo-plavi dresovi, malo klubova ima to, možda Lazio i ne znam koji još klub ima tako te svetlo-plave dresove, pogotovo pruge i ono, onako nekako je bio baš... Šmeko. Da, imalo je nešto. I onda kad sam došao tamo, stvarno sam video da nekako... buržoazija, kao da kažemo, navija za Bayern Minhen, a ovako da ta neka radnička klasa navija za Minhen 1860 i klub sa velikom tradicijom i sa ogromnim brojem navijača. Da kažem, nesreću smo imali, što smo igrali na Allianz Areni, jer koja prima, ne znam, 80.000, na primjer, na utakmice Minhen dođe 18, 19, 20 hiljada, to je opet velika posećenost, ali na odnosu kad gledaš na arenu izgleda onako sablasno, onako izgleda prazno. Ali uvek je ta tribina bila puna i uvek su im vrhunski navijači stvarno. Tako da sam tu sreću imao da sam bio eto Partizan koji ima vrhunske navijače, Dortmund koji je poznat po navijačima i eto Minhen koji isto ima onako jako onako fanatične navijače. Tako da bilo mi je opet jedno iskustvo. Možda ne toliko fudbalski, da kažem, jer opet drugoligaški si, da kažem, igrač, ali eto, posle tih 6 meseci nekako i klubovi, a i ja napravimo neki eto, dogovor da je najbolje za mene da opet eto, potpišem tamo. Tada je naravno dolazilo svetsko prvenstvo u Africi 2010. Sam ja razgovarao sa sad već pokojnim Radomirom Antićem, da, jer nekako... Tad mi je bilo samo da odemo na svetsko prvenstvo, jer smo imali tada i vrhunsku reprezentaciju, ok, bio sam tu, da kažem, u tom nekom drugom planu, ali bio sam na svakim tim prozivkama, da, tu sam bio, imao i igrao neke utakmice i znam da me Antara voleo. I da sam ja razgovarao sa njim, da li meni zavisi, na primjer, odlazio sam na svetsko prvenstvo na tom spisku, ako budem igrao, na primjer, drugu ligu, da mi on rekao, ne, najbitnije je da imaš minute, da igraš, to je meni najbitnije i to je to. I onda sam bez razmišljanja to doneo tu odluku i potpisao ugovor tamo 3 godine i to je to. Posle toga i otišao sam na svetsko prvenstvo, okej, nisam imao sreću da debitujem, ali bio sam tamo, tako da, deo tima. Deo tog spektakla. Da. Si razmišljao koga ćeš iz Minhena? To se seti još pre, kad smo i pričali, tu je, mislim, Gabor Kiralji koji je, mislim, legendan i pogotovo ona siva trenerka i to, tako da... Neći kad spava, ja. Da, tako da i napravio i tamo jako, u fan shopu su se prodavale njegove te trenerke, te sive, tako da je baš ono po tome poznat. A Kiralji, mislim da se ovako piše. Si ga pitao zašto nosi trenerko, lakše mu daš, tako da padne u ovu. Da, njemu je to nekako od malena, tako, mislim od malena, od kada je počeo da se bavi i futbolom i sve onako nekom profesionalnom karijerom, on imao tu, eto, siva ta neka trenerka i posle kada je ono u Englesku, nekako su, naravno, neko vjerojatno ima toliko za taj management ili kako već, za tu marketing i to, i napravili su od toga, nekako on je non stop nosio nekako, uvek, pošto pogotovo tada u tom periodu su krenule malo ove uže sad, ove ovako trenerke, ova moda, ova novija, i da on to nikako nije mogao da se
i onako imao je malo ovaj pozadinu malo jaču i nikako nije mogao da se ugura u te modernije trenerke i onda je on tu trenerku nosio to tako onako široko i to i po tome je to poznat, pa gotovo one čarape kad navuče preko, baš on onako ono kao da iz vremenske mašine izašao naš, ali je golman je bio vrhunski i tad je nekako ajde iz kog razloga sam prije potpisao Minhir, jer su tada nekako pravili su tim da pokušaju da se vrate. I napravili neki projekat gde sam ja to prepoznao to i doveli su tada, na primjer, Gabora Kirelja, koji je ono, ipak je to golman koji, vrhunski golman, znaš, nekako, i eto, to je bio još jedan ono razlog da potpišem, i stvarno vrhunski golman. Pogotovo tim godinama je bio već malo tem pred zalazak da karijere, ali je bio pravo onako mačka, baš. Ne, slabo, jer znam da je zvao mene, on je otvorio neku školu golmana, akademiju ili već tamo u Mađarskoj, i zvao me bio na otvaranje, da, preko onih mreža i to sve, ali naravno, ja sam, ne znam, u tom periodu gde sam bio, gde sam igrao, tako da nisam mogao, ali volio bi da je to ako sutra, da ne znam ja šta, čime ću se baviti, pa možda nekada naletim, ali sigurno da ovaj kostum je jako drag. I uvek smo i sedeli smo u slačionici jedan pored druge, išlo je brojevi 1, 2, naš, ja sam uvek ceo život pokušao da budem dvojka, tako da sam uvek pored njega bio, tako da eto. Englezi su majstori da naprave nije od čega spektakle i marketinga, tako su i sa Savom Miloševićem, kad je otišao Asnovilo s onom maramom, da. Razbijenu glavu, oni su napravili od toga marketinjski proizvod i prodavali isto u fanshop. To bilo je jedno od prodavanih tamo stvari, ljudi dolaze, trenerke kupuju, a ne dres, tako da baš je bio velika zvezda tamo. U Real Valladolidu su te se opet putevi ukrstili sa Đukom. Da. Da, posle tri godine ovde u Minhenu nekako dešava se, imao sam, tad dolazi neka prekretnica u karijeri, gde su meni govorili druga liga Bundes, pogotovo najgledanija, ne znam, gledaćete te klubovi i tako to. Sad ne kažem, opet i mi smo imali slabije sezone, te nikako nismo uspeli ni da uđemo gore u tu borbu možda za ulazak i sve tako nešto. Svake godine je bilo razočaravajuća sezona i sve tako. I naravno to i meni kao naravno igrač, pogotovo još uvek tad 26, 27 godina, onako nekako vreme da napravim neki korak dalje, da ja nekako vidim da onako stagniram i da sam više ka vraćanju u Srbiju, da pokušam da oživim karijeru, ili jer nema još gde da idem još neki niži klub, mislim. I tada je Valladolid bio u drugoj ligi, gde naravno Đuka me, eto, to je već, koji je već bio treći, čini mi se, put, dobro, mlada, Partizan, a u stvari, eto, četvrti put da smo sarađivali, da je bilo priča, njima je falio desni bek, nekako su u toj drugoj ligi krpili sa levim bekom koji opet ima zavidnu desnu nogu, pa su tako nekako krpili i rekao mi je Đuka, ako uđemo u La Ligu, ja bih te doveo ovde i to, znao je da meni ističe vam ugovor sa Minhenom, da ja nisam ni, oni su hteli da produžim još tamo, ali nekom, mislio sam da sam za neki viši nivo i želeo sam naravno i da ostanem i u reprezentaciji, sve kako to već sve vodi, ali tu je sad onako malo zanimljivije da je liga u Nemačkoj se završavala nešto krajem maja, a druga liga Španije malo te do jula meseca traje, pogotovo kad uđeš u onaj play-off i ono finale tog play-offa je malo te ne... Da, baš dugo. Ja znam da sam onaj čekam kao Đuku i to i sad ja pratim te rezultate, ali oni su sve negde tu na granici 5, 6, 7, ono dva ulaze direktno i četiri idu kroz to razigravanje, taj baraž. I sve su nekako na granici. I to je ono bilo navijanje do maltene do kraja. I to je ona godina, čini mi se, možda se varam, to je ona godina, možda se sećaš kada je sa Las Palmasom su igrali to finale. Rezultat je bio, ne znam, Valladolid je dobio 1-0 u gostima ili je 0-0 bilo, ovamo su poveli 1-0 Valladolid. I kad je sudija cvirao da li neki offside ili nešto, a navijači su uleteli da slave, jer 1-0 je bilo za Las Palmas, kao imaju već prolaz.
I on je svirno, da li neki offside ili nešto je svirno i da su uleteli, da su posle 10, da je kraj, da su 10-15 minuta prvo čistili taj teren od ljudi, to i da oni primaju posle gol u nadoknadi. I tako Valladolid ulazi u La Ligu, gde, sećam se tada, sa suprugom sedim, ono, pratim ono, na onim rezultatima i ono, znaš, šta će da bude, da li će da izađe kraj, ono, kad je bio kraj, ajde, i sad, znaš, kao, ušli su u ligu, je sad, aj sad da vidimo da li je, da li će Đuka da zove, da. I ovaj, ništa, namisli se tako da, eto, Đuka, potpišem tamo 3 godine ugovor u Valladolidu, prve godine smo ostali, ovaj, u La Ligi, druge godine smo ispali, ali ja sam imao neku opciju ugovoru da ako ispalim, da sam slobodan. Tako da mi to kasnije se ovaj, namestilo lepo. Koja ti utakmica onako baš iz te prve sezone kad si se borili za opstanak? Pa to je da je prve godine, pa dobro, sigurno da su to ono utakmice, naravno, Real, naravno, da, to je ono, ali dobro, nismo se baš ovaj, ni proveli baš lepo, ali ajde opet uzeću utakmicu da sam postigao gol, tako da ovaj, kući smo igrali, Valladolid, Rayo Vallecano, 6-1 smo pobedili. To je bio neki onaj termin, onako popodnevni, ono, 12-1, i, ovaj, ali sad nisam dao ono 6, znaš, kao ono, tad već, ono, znaš, daju svi. Ne, bio je čak za dve, dali smo go 1-0, odmah primili za 1-1, ja sam dao za 2-1, tako si da, ovaj... Si gađao tribine, pa ušla ili... Isto ta situacija neka došla, ono, pošto ispred mene igrao krilo koje je bio leva noga, ulazna unutra, ja, ono, iza leđa i... da je malo te nekako na ivici offside-a. Sad, da li je bio offside, da li je sad to ne znam, ali sreća tad vara nije bilo. Da sam dobio loptu, onako baš je bila pozicija za šut, isko se onako bilo i isto je to bilo u glavi, samo je raspali deode i ono, pogod, vrhunski je ušla, tako da je onako jako lep gol. Ovaj, eto, da kažem, ta utakmica naravno, sigurno da mora da mi bude ovaj, najdraža, ajde. Ovaj, ali sigurno, mislim, prva godina u La Ligi, igraš proti Real Madrida, Barcelona i pogotovo što sam imao sreću da igram u vreme Barcelone koja je tada bila ono, možda čak i najjača. Nije bio Pep Guardiola, mislim da je tada Enrique, Luis Enrique bio, ali uglavnom to je ta, ovaj, ono, gde su svi bili, oni Iniesta, Xavi, naravno Messi, ovi gore. Svi i Real Madrid sa ovom trojicom, da, i Real Madrid sa ovom trojicom gore, Bale, Benzema, Ronaldo, tako da, ovaj, da. Koga ćemo iz Valladolida? Ovde ću, ovaj, zašto sam imao jako dobru saradnju, to je Nemac, Patrik Ebert je bio, ovaj, igra je po 10 strana, imali smo vrhunsku saradnju, smo imali, i ovaj, i... Ti iza njega? Ja iza njega, i baš smo se nekako, i on nije bio leva noga, on je dešnjak, ono, izraziti, i to je onako nekako bilo, da se onako bojao dosta, ovaj, kako ćemo mi da funkcionišemo, ali ono, izrazita on desna, ja izrazita desna, znači nema gde da ga obilazim, jedno van linije, ovaj. Tako da, ali smo jako dobru saradnju imali i sigurno bio ne jedan od najboljih, najbolji igrač je bio te sezone, ovaj, kad smo ostali u ligi i to pamtim da je imao vrhunski šut, je imao i centar šut, ovaj, nešto slično kao sa leve strane naš Kolarov, ali otprilike ta neka, ovaj, ta potencija, ta snaga, trka. da, vrhunski. Ste se sporazumevali na nemačkom? Na nemačkom, da, jer ja sam tad, ja sam ovaj, onako, nemački, ja kažem, nekako, dosta dugo mi je trebalo ovaj, da ga savladam, ali sam, pošto u Minhenu sam imao dosta naših igrača, ovaj, bio i Đorđe Rakić, i Gnjovski, i jedno vreme Adrian Đoka je isto bio, i naravno, sportski direktor Miki Stević, tako da ovaj, uvek sam nekako sa njima provodio vreme i to mi je možda bilo onako, sve što mi je trebalo, nekako se obraćam nekome za pomoć. I onda kad sam ostao sam tu poslednju godinu, tu treću, onda sam morao i nekako sam ga propričao, da. I onda posle namesti odem u Valladolide, eto i Ebert bio i onda smo imali tu sam nekako imao praksu nemačkog. Prelazak u Villarreal je bio korak u napred u karijeri. Da. Dakle, klub koji je onako u kremu španskog futbola, evo i danas, standardni učesnik Lige šampiona. Da, ovaj, to je ono što sam malo pre pomenuo, da sam ja eto, u ugovoru imao tu opciju da ako ispadnemo, da sam ja slobodan. Kažem naravno da nisam ovaj, to normalno želeo, to je nekako dolazi nekako to sportski, nekako kakvu god imaš klauzulu, šta god imaš, jednostavno niko ne želi da ispadne iz lige, ali eto, tako se ovaj, namestilo opet za mene, kažem, nekako na dobro. I ovaj, odlazim tamo, to je nekako baš, tu sam se nekako
I potpisam ugovor sa 30 godina, da napunio sam 30 godina, da kažu da je to, i ja potvrđujem da je to možda i najlepši ovaj deo, da kažem, taj... pa otprilike taj period karijere od neke tako 30. do kraja, nekako imaš već neko iskustvo, fizički se dobro osjećaš, nekako si baš u nekom vrhuncu forme i karijere, barem je tako meni bilo. I potpisujem u klub koji je stvarno funkcioniše vrhunski, da imaju bukvalno za svako, bukvalno svake sitnicu vode računa. I tu se baš onako, mogu da kažem da mi je najlepše, naravno, Partizan, zato što eto, ali bio sam samo godinu dana nekako i ajde, kući si i to, ali bukvalno tamo mi je bilo možda najlepši period karijere. Sam potpisao ugovor na 2 godine, pa sam produžio na još 2, 4 godine tamo, fenomenalno iskustvo, gde sam igrao i Evropu i Špansku ligu i tako da baš nekako i onda posle opet, jer sam u jednom periodu napravio neki pauzu u reprezentaciji i onda opet se tu vraćam, tako da onako nekako da kažem u tom periodu se baš sve lepo namestilo, onako da se osjećaš da si zadovoljan. Šta si imao od Evrope u Villarealu? Pa i jedne godine onda kad je Monako došao do maltene do polufinala, čini se tada nas izbacio, tada smo četvrti u stvari završili u La Ligi, ali tada nije još četvrti išao u Ligu šampiona, nego išao kroz kvalifikacije. Igrali smo taj play-off, izvučemo Monako, da je tada ona Mbappe, koji svi su bili, Fabinho, koji svi igrači su tada bili, tada je Monako došao do ovaj polufinala, da, te godine. I to je to nesreću, to je jedino što mi je to ostalo u karijeri, nisam igrao Ligu šampiona, fali mi je to samo Liga šampiona, mislim samo, naravno, Evropsko prvenstvo, ali mislim da eto, mnogo koliko je igrača unazad pa nije imalo Evropsko, ali eto, od tog klubskog, samo to, eto, i dobro, ovo novo, naravno, Liga konferencija, ajde, ali to nisam ni stigao. Nisi stigao da ovo ješ. Gde ti je bila vrelija atmosfera, na Santiago Bernabeu ili Camp Nou? Pa, vidi, onako nekako... dva su onako baš različita stadiona, nekako Camp Nou je nekako ogroman, onako nije tako toliko akustičan i nekako više dosta ima turista tamo, znaš, dolaze onako da, jer sam bio ono naravno i dole na terenu, a išao sam da gledam i ovako, pa sam bio i na tribinu, onako dosta nekako kao da turistički ljudi dolaze tamo da gledaju, nekako nije mi tako nešto, naravno da je ogromno, najlepši stadion, najduži, najveći i to sve, dole naravno, ali nekako mi je Bernabeu kao neki teatar, jeste da je teatar snova Old Trafford, ali nekako kad uđeš ono osjećaš baš da je to kraljevski klub i ne zove se bez razloga tako i nekako i taj teren dole i taj pogled na tribine baš onako se osjećaš posebnim to veče, baš da imaš čas da igraš tu. Stvarno, i nekako atmosfera mi je tu, barem meni mi je nekako lepša. Navijači Villareala više mrze Valenciju ili Real i Barsu? Pa da, njima je Valencija neko, to im je kao, ajde, da kažemo, taj neki rivalitet, to im je neki rival, da, pošto je neki 50 km razdaljina i onda je nekako to, ok, Levante, ali nije to, to ipak ide u rivalstvo sa Valencijom već dugo godina, tako da je to to. A Real Madrid i Barcelona još uvek, oni su nekako razmišljaju, onako uvek su na zemlji i ne pokušavaju da uđu u taj gore, da kažemo to, Real Madrid, Atletico Madrid, Barcelona. Jako mislim da sada, pogotovo za njih par godina, kakve rezultate prave da su gore, ali oni pokušavaju da budu tu, da su iza njih i onda nikako ne gledaju da su im to rivali. Rivali su im ovako Sevilla i Valencija, to im je onako, Valencija naravno zbog, eto, kao ajde, neki možda gradski, neki međugradski rival, a Sevilla zato što već godinama se bore, uvek su sa Sevillom oko Lige Evrope, Lige šampiona, uvek su tu, tako da to im, da kažem, to su neka dva rivala. Ko ti je za sve te sezone u Španiji bio onako najteži rival? Ko te od tih krilnih igrača onako baš razvalio da nisi znao gde se nalaziš? Pa vidi tu, znaš kako, uvek je ono, naravno da je najveća koncentracija kad igraš protiv Reala, Barse, ajde i Atletika, to ti je nekako našto, nekako posebno se onako koncentrišaš, ali tamo je bilo jako, tipa možda odigraš protiv, da kažem, nekih slabih ekipa, naprimjer kao Uesca ili Alaves neki ili Las Palmas, naprimjer, dođe neki igrač i da malo uđeš, mislim, ne samo u Španiji, svuda u futbolu, ali ono što pamtim je, znači, Barcelona, pogotovo te godine, gde su imali Victor Valdes golman, Dani Alves, Jordi Alba, Piqué i Mascherano,
Busquets, Iniesta, Xavi, Messi, Neymar, Suarez. Znači, ja ne znam da li su nekada bili jači. Za koga si bio zadužen? Pa, no, Neymar je bio po toj strani, ali onako, imao sam sreću. Ja kažem, u Valladolidu je to baš bilo, mislim, jedva čekaš. Da, imao sam neki, ovaj, to pričam svima, to ovaj, podatak sam imao u Valladolidu dok sam još igrao na onom instantu, ona, ovaj, statistika tada, da si imao 21 kontakt sa loptom. Znači na Camp Nou za eto 90 i plus nadoknada, da. 21 kontakt s loptom. I to tih 21, a sad kilometraža je ono, 12-13, znaš. Ali i tih 21 nije da je to je od toga možda polovina, ako ne i više, samo ispucavanje, izbijanje, znaš. Tako da je stvarno i tu onako nekako sa Realom je nekako, da kažem, lakše bilo da se igra, jer imaš više prostora, oni ne prave taj, da kažem, taj presing, su ova trojica uvek gore ostajali i ono malo te ne te pušta. Jedno vreme je uvek bio ono Ronaldo tu na mojoj strani i onako ne ide ti u pritisak nikakav. Znači, bukvalno kao da se skloni i da ti prođeš. I onako ako imaš prostora, ideš ono, i oni čekaju, to još su imali tada u to vreme najbolju kontru na svetu i to čekaju, samo pogotovo te manje ekipe zalete se, vide da mogu. Ti imaš utisak da si mnogo dobro, to je, sećam se, Ivan Tomić je ovaj pričao, kad smo u Partizanu, bio sportski direktor, rekao, kaže, protiv Reala imaš utisak da držiš ti kontrolu, pogledaš na semafor, gubiš 2-0, znaš, tako da, baš je onako, ali Barsa je, to je baš mučenje, onako, nekako, naravno da ti je lepo igraš protiv Barsa, ali nema ništa futbalski, ne osjećaš se futbalski, jer nemoguće. Bukvalno su uvek tu kao osice, kao baš u tom periodu su igrali baš vrhunski. I nekako je onda u Villarrealu je nekako bilo lakše, jer je Villarreal poznat da igra baš taktički jako dobro, jako organizovano i disciplinovano, i onda mi je tu bilo mnogo lakše, jer nije bilo toliko prostora, nisu imali oni toliko prostora, znaš, pa onda nekako uvijek je bilo odvajanje i to, znaš, tako da nije onako da sam imao mnogo, ne znam, sa Neymarom i to jedan na jedan, mislim, jer tu možda budeš brzo i tri puta njega džaba kad je ovaj u punom naletu. To sam da te pitam. Kad imaš za protivnika igrača poput Neymara, na šta se fokusiraš? Se fokusiraš na loptu, na njegove pokrete, na pogled? Koliko je bitno da ti ne uhvati pogled i da ne uđeš u njegov ritam? Pa vidi, najbitnije onako, ja sam uvijek gledao onako, spusti se niže težište i samo se povlači, pa do jednog trenutka dok te ne unese u go. Ovaj, čekaš podršku, znaš, ali ovaj, kažem ti, lakše mi je bilo mnogo u Villarrealu, jer nekako uvijek si imao neku pomoć, uvijek je nekako, dosta je bilo trčanja, ali si imao pomoć i od krila i od zadnjeg veznog i od štopera, znaš, tako da nekako u jednom trenutku imaš utisak da smo četvorica na njemu, znaš, i tako da je nekako tu i on jako te prođe, opet neko dolazi, tu se ne vidi se tako, znaš, barem sa strane da te sad kao, znaš, ono, obično kod tih igrača nema zaletanja i čekaš da... Pa da, ono, samo ako odigra loptu nazad, to je to, kao da si me oduzeo, tako da, ovaj, i ovaj, sreća što sam završio karijeru, inače ovaj sve brže i brže dolaze. Koga ćemo iz Villarreala? E, tu ću staviti, ovaj, to je igrač, možda čak i najbolji igrač sa kojim sam igrao u celoj karijeri, to je Bruno Soriano, ovaj, kapiten, isto je sad ovaj, u penziji, ali je ovaj vezni igrač. Ovaj, to je nešto što, pa ne znam, ja, onako, da dođeš do, došao sam u situaciju da, na primjer, dok treniramo, da ja više gledam njega na treningu nego se koncentrišem, na primjer, na svoj trening. To je nekako, tako mi je fascinantno izgleda, kako mlakoćama, ovaj, rešava situacije, jer meni je bilo čudno, onako, nekako uvek su me od malena, ono, učili da veznom igraču daješ loptu samo kada je baš, onako, pa mislim, nekad ima igrača na leđima, jer može samo da ti vratiš, šta ćeš ti upadaš ti u problem, nabiješ je gore i joj, da sam tamo došao i nekako sam to učio, znaš, onako nekako uvijek je bilo prilaze ti dolazi, pogotovo ono, ovaj, dolazi tražom, naprimjer, nekad ima i dva igrača na leđima i da ja, naprimjer, ne odigram, nego kao na, promenim, naprimjer, ideju i to ide, trener zaustavlja trener i kaže daj mu. I sve to meni malo bilo onako čudno nekako, znaš, kao sada hoće od mene da ja sad, ne znam, ušprintavam na levu stranu, na primjer, nekako nešto nelogično. I gde sam ja tako počeo, to je onda sam vidio da čovjek je stvarno nevjerovatan, onako hobotnica, onako mršav, džigljav sav, onako nogice, onako ima tanke, ali ne možda mu uzmeš loptu. I da je opet to za bekove, na primjer, je odlična stvar, daš i ne brineš, znaš da neće ti vrati, znaš, tako da ovaj, stvarno vrhunski, jedan od boljih igrača, možda čak i najbolji sa kojim si igra, da kažem, to fudbalski tako talentovan. Za njega ima jedna anegdota da je, to je čim sam došao u Villarreal, to, znaš kako, to je malo mesto,
50.000 stanovnika i naravno tamo je ono fabrike keramike i fudbalski klub, to je to. I ovaj, to je naravno kad se nešto desi tamo pogotovo tako spektakularno, ovaj, to svi pričaju i to ono prenose s kolena na koleno. A to je da je, pa ne znam, s njegovih 26 godina kad je on imao, on je došao iz nekog malog mesta od Ande, gde je Villarreal igrao neke prijateljske utakmice na kraju sezone ili na početku sezone, imaju onako po selima idu, to malo promovišu klub i tako, ovaj, gde su njega zapazili na toj utakmici i rekli su da je ovo nevjerovatan talenat i tako su ga malo pratili i doveli ga, on je bio neko, ne znam, četvrta, peta liga. I on je tako tu krenuo da stasa u Villarrealu, ušao je u prvi tim, bio dugogodišnji kapiten, do skoro imao najviše utakmica ovaj za Villarreal. I ovaj, dešava se da sa njegovih 26 godina Sir Alex Ferguson ga je toliko se zaljubio u njega da je dolazio helikopterom, je dolazio, u Villarreal je sleteo, znači u Villarreal je sleteo tamo pored negde ovaj, sportskog centra i ovaj, došao, eto, da ga vodi, da ga vodi, da. I ovaj, to sad svi, eto, pričaju da je on, jer sleteo u Valenciju, naravno, avionom i onda odatle ovaj, došao helikopterom i to je sad za ljude, tako da kažem, iz tog malog mesta, to je, vidi, priča koja se, kažem ti, s kolena na koleno se ovaj prepričava, da, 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 to je, ja kad sam došao, znaš za tu priču, koju priču da je Alex Ferguson i sad, znaš, ono, ti pomisliš, ma jeste sad, da, i stvarno je to tako, i ja sam pričao sa njom kao, da, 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 kao, to je priča koju svi pričaju i on nije teo, jer jednostavno, on je mislio da nisam ja igrač za Manchester United, nema potrebe i ostaje tu i celu karijeru je ovaj, proveo u Villarrealu. Pa zamisli dođu po tebe na Bežaniju sa helikopterom, pričala bi cela Bežanija. Pa da, ali ja mislim da bi ja ušao u taj helikopter. Znaš, tako da ovaj... Ne bi se dvomio, da, da. Bez lažne stvari. Da, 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 da. Astana, tamo si već došao u situaciju da osvajaš šampionske titule, ali tako? Da. Onako, lep završetak karijere. Pa da, tamo ovaj, dešava se da eto, nekako 4 godine, ja sam, svetsko prvenstvo je došlo ovaj, u Rusiji, gde ovaj, je nekako sam, ja, imao sam opciju da produžim na još godinu dana u Villarrealu, ali nekako sam sad tu malo, ajde, gledao, ok, sve to lepo, igrao sam dobrim stadijom, imao, ajde, neku, onako, finu karijeru, ok, za mene perfektnu i sad, nekako razmišljam da ajde da dođe možda neki momenat da kao što dolazi po otprilike kraj, znam da ne mogu još, neću još moći dugo da igram, da nekako napravim, da kažem, neki možda finansijski poslednji ovaj, ovaj ugovor. Imao sam opcije te, onda sam posle tu opciju da produžim još Villarreal, jer sam vidio da možda ne mogu još tu na nekom tom visokom nivou, možda ću još moći godinu, dve, ok, ali sve to zavisi nekako, hoću da ja se nekako, kako da kažem, da se osiguram ili kako već, da posle idem svaka čast, naravno, ipak, da kažem, idem iz La Lige i sad kao meni ispod čast da igram u nekom Leganjesu ili Levanteu ili mislim, ne, daleko od toga. Naravno da je čast, ali sam više višao na, na takvu neku, ovaj, ali opet nisam bio za to da idem neka Arabija, Kina, naravno, ako dođe ta ponuda, idem. I eto, namesti se tako da dobijem poziv ovaj Astane, gde smo mi bili još na pripremu u Austriji, ono, pred Rusiju. I sad onako malo je, znaš, opet, znaš, Kazahstan, ali imao sam sreću da smo godinu dana pre toga smo bili, Villarreal je baš bio u grupi sa Astanom, imao sam ovaj, tu sreću da idem tamo i da baš vidim ovaj, šta i kako je, tako da mi još ono bilo sveže. I ajde, rekao, zašto da ne, okej, okay, eto, potpišem ugovor tamo na godinu i po dana, jer opet sam to neko gledao, imam opet tih pola godine više, ajde, pa, znaš, ovamo svi imao godinu, tako da, eto, i odlazim tamo gde sam posle produžio na još dve i i eto i to je onda, došli smo do onda do kraja, ali ovo isto je jednako jedno lepo iskustvo, ovaj, gde odlaziš u neku, da kažem, zemlja koja nije baš fudbalska, ovaj, gde je njima primarni sport je hokej i posle ide boks, pa tek onda ovaj, ovaj fudbal, ali je u tom periodu je Astana već igrala jedne godine Ligu šampiona i posle toga 5 ili 6 godina za redom Ligu Evrope. Tako da, ovaj, nije onako, krenulo je da malo onako, ljudi već, mislim, i znaju u Evropi ovaj, šta i ko je Astana i bukvalno tamo u tom njihovom šampionatu je onako baš velika razlika što se tiče Astana i ostalih klubova. I eto, tako da i dosta je bilo ovaj, naših igrača, obično u svakom trenutku je bilo 4 ili 5 Balkanaca.
kapitan je njihov dugogodišnji bio Nenad Erić, koji je bio i Jovka Beogradu, da, golman koji je tamo i branio za njihovu reprezentaciju, ima njihovo državljanstvo, tako da, onako, opet sa te strane mi isto bilo onako, da kažem, onako udobno i prijatno, jer opet dolaziš, imaš sa kim da se posavetuš, da vidiš da dolaziš, da ideš, jer opet nekako, znaš, kad gledaš, ideš u Kazahstan, joj, gde je to prvo, pa naš, pa ovo, pa ono, ali jako lepe uspomene vučemo odande i sigurno da i upoznao sam isto dosta naših igrača. Ok, naravno, liga kao liga ne može sad da se sad meri, naravno, sa Španskom, ali mi je bilo dobro zašto sam, da kažem, oborio malo nivo futbala, a opet nekako, da kažem, ja sam se ovako obezbedio i sigurno da, mislim da je dobar bio potez. I opet, naravno, titule, ajde sad, mislim, osvojio si sad titule kazakstanskog prvenstva, nije možda neka težina, ali opet značilo je u tom trenutku sigurno. A upiši jednog igrača da stane, pa ću ti postaviti još jedno pitanje, palo mi sada na pamet. To ću staviti jednog najboljeg igrača u istoriji, znači koji još uvek igra, je samo to je Marin Tomasov, bomba Hrvat. Jest da on igra na ovoj poziciji, ali pošto već smo Eberta stavili, stavit ću ga ovamo. Ne voli da igra, ovaj levak je, ali ne voli da igra na ovoj strani, voli da ulazi unutra i to mu je prostit ono... Oprostit će mi, da. Tako da samo iz tog razloga, pa nek se menjaju, znaš ono. Bitno je da je on tu top 11. Da, to je sigurno pa ne znam, statistika i to pogledat ćeš na istinu, to je neverovatno, ne znam da li, pa sada ne lupetam, ali neverovatnu statistiku ima, najbolji igrač svih vremena, kažem, ipak klub koji, ajde, nije, ne postoji toliko dugo, ali je napravio nešto što možda nikada niko neće moći da obori i još uvek obara, tako da vrhunski igrač, vrhunski talent. Kod njega nije dolazio helikopter? Nije, ne. Ko znam, još uvijek igra sad, ne, za sve može dođe neki Arapije, nešto, znaš. Što ga Alex snimi, da. Da, ili da. Na nekoj utakmici. Pomenuo si par puta u toku razgovora klauzulu. Znaš što me zanima, koja ti je bila najčudnija klauzula u nekom ugovoru? Jesi imao nešto? Ne ovo tipa kako ostanete u ligi i ostaješ? Ne, nisam. Ja sam onako imao sve, do sada sam imao sreću što sam uvijek radio, da kažem, sa normalnim ljudima i nikad nije bilo ni sa moje strane, ni sa njihove, da... neke sad nešto, neki zahtevi ili nešto tako. Uglavnom je to bilo sve ono normalno što se radi svuda, što svako radi, tako da nije bilo nešto. Ovde na primjer u Astani je bilo, eto što opet nije nešto čudno, ali ono da imaš plaćen primjer letove za tebi porodicu, tipa kad dolaziš i kad odlaziš, ono kažem, jedan ili dva ta godišnje, tako da ono nije nešto sad tu normalno, da nije nešto sad, nikakve nisam imao nigde nekakve klauzule, specijalne neke, ništa. Tako kažem, radio sam da kažem sad sa normalnim ili da ljudima, da, tako da. Reprezentacija za kraj. Ti si eksplodirao na onom prvenstvu Evrope za mlade 2007. Opet pod vođstvom Miroslava Đukića osvojili ste srebro u Holandiji. I onda si vrlo brzo posle toga debitovao za tim i to kod Klementea. Da, vuku me ti Španci nekako je, da. Jest. I tu Helsinki onako jako teška utakmica, bitna. Dobili ste 2-0. Da, tad. Da, to je nekako opet, to je taj period ono što smo pričali, ono od Bežanije, ajde ta mlada, pa onda moj dolazak prvu mladu, pa onda odlazak u Partizan, pa Dortmund, sve nekako se to izdešavalo malo ten godinu i po dana, znaš. I nekako je to, nekako samo te onako nosi to i nemaš vremena ni da razmisliš, ni da se ono kažeš, uje, kao znaš, ja sad kao imam ozbiljnu karijeru, kao znaš, već ljudi, onaš, sličice, onaš, kad to prvi put izađe, znaš, to je nekako za neko ko nikad nisi ni razmišljao o tome i to ti se kao događa, dešava, znaš. I da, ta utakmica u Helsinki mi je baš onako, gde sam se vratio pre, prošlo leto, dok sam još igru u Astani, igrali smo protiv, pa nije Helsinki, nego nemoj sada se setim kako zove ekipa, ima neko skraćeno, neka tri slova, gde smo igrali kvalifikacije za da li Ligu Evrope ili za Ligu konferencija, gde smo igrali na tom stadionu Helsinki, jedno kažem, posle koliko godina, eto, za kraj karijere, malo te, gde sam počeo, se vraćam tu, nekako malo onako, vrati se neke, te memorije, ta neka i neke te emocije. Počeo i završio u... Da, u Helsinki, da, da. Dva put si bio u albumu za svetsko prvenstvo, što je zaista neverovatan podvig. U Africi 2010. u Rusiji 2018. razmak je 8 godina, ali se na sličici ne vidi neka razlika. Da. Sad si pustio malo brzo. Zato to, što mi svi obično daju, onako da ne mogu da verujem da imam 38 godina, onako kao, znaš, izgledam mnogo mlađe, onako imam te neki, ne znam,
da li baby face ili kako već, ali ne izgledam u tim godinama i onda sam rešio, rekao malo da pustim bradicu, svi malo ta sedo, da bi, kad kažu da imam 38, kažu pa dobro, okej. Okay. Penzioner, da. Da, da, i penzioner, tako, brade. Da. Jesi skupio te sličice kad su bili... Kako ne, pogotovo sad evo već skupljam, pošto sa sinom naravno, on je pogotovo ajde, dok sam u Africi kad smo bili, tad je rođen posle svjetskog prvenstva, 2010. godište, ali u Rusiju smo skupljali naravno zajedno i sigurno da je ono naš, kao izvučaš ono tato, nekako je malo ono naš, meni malo čudno, njemu ono naš kao... Da, gdje se završali duplikati, Maru ili... Pa vidi, naši duplikate obično imali smo, kad smo popunili album, on je skuplio, tipa dao duplikate za moju, kao da mi još moja fali, samo da bi imao što više i da se tamo, to čuva, ima svoj ormarić. On... To prvo svjetsko prvenstvo u Južnoj Africi, ti si u kvalifikacijama odigrao protiv Austrije, ovdje 1-0, da. Igao si protiv Farana tamo, ako se ne varam. Ja sam, da, 3-0 tamo, da. Bio si na spisku, pomenuo si dogovor s Antićem, da ti je rekao samo potpiši da imaš utakmice. Nisi dobio šansu u Africi, kako si sve to doživeo onako sa strane? Pa vidim kako tad je onako u reprezentaciji taj bio neka onako najlepši, to svi već govore, da je to možda najlepši period reprezentacije, naravno evo sada isto pod vojcem Pixi, ali kažem nisam tu pa ne mogu sad to da to vidim sa strane, a ovo sam bio tu i stvarno je bilo onako lepo, je sve funkcionisalo i bilo je dobro. I nekako u tom periodu nije mi smetalo da, jer sam uvijek pokušao u karijeri, mislim pokušao i bio onako realan i sve gledao onako stvari kakve jesu, da naravno tad je Bane Ivanović bio jedan od najboljih desnih bekova na svetu i gde je igru kakvim klubovima i u stvari u Chelsea, kakve utakmice imaju za reprezentaciju, kako je igru, tako da onda nekako, znaš, nemaš sad ti da, kao zašto ja ne igram. I onda mi je to bilo dobro da to te prijateljske ili samo da sam tu nekako, postavio sam stvari na svoje mesto, jednostavno to je zadovoljan sam sa tim i stvarno sam bio srećan što sam tu i kažem, opet mi je bila čast što je to Bane, opet... bio tu neko, opet iako smo isto godište, ali nekako je bio dosta iskusniji što se tiče tog nekog vrhunskog fudbala i nekako opet i od njega možeš mnogo toga da naučiš i naučio sam, tako da bilo je, opet kažem, isto smo godište, tako da obično naučiš od starijih, znaš, ali ovo je nekako si, da kažem, nekako smo tu Gojko Kačar, ja, Obrad i Bambi, nekako smo bili tu, da kažem, ta neka srednja, ni klinci, ni ovi najstariji, tanka srednja ta. Uvek smo dobijali šansu, odmah drugi, prve zamene smo mi, dobro, tad nije bilo pet zamena ko sada, nažalost, ali uvek smo imali te utakmice, znaš, i bilo nam je jako bitno da smo tu, znaš, tako da, eto, to svetsko prvenstvo, naravno, u futbolu nikad ne znaš, može se zadesi da kartoni, pogotovo na svetskom prvenstvu, znam da je tad bilo priča da ako prođemo, čini mi se smo trebali idemo na Amerikance, da, i da je, ne znam, Bane, valjda ima jedan karton, da je možda se desilo, da to, naš, i onda nekako tu kreneš malo da ono razmišljaš uje, zavisi, znaš, kao da zaigraš i to. Polufinale pa uđem, da. E, već u Rusiji si imao malo bolji status, da. Odigrao si dve utakmice protiv Kostarike i Brazila. Da. Pa da, protiv Kostarike sam ušao, to je utakmica bila gde je opet, kažem, tu sam ono, kod Musilja te kvalifikacije, jer smo to malo i onaj sistem promenili sa ovim bočnim igračima, svojim bekovima, kako već. I tu si malo te ne odigao sve? Sve, da, kvalifikacije, da. I onda je posle to, kad je Musilja otišao, kad je Krstajić preuzeo, on je rešio da vrati to na 4 pozadi i opet je Bane tu bio, da kažem, taj desni bek, gde opet, naravno, ja kažem ti ono, sad, znaš kako, u futbolu ne mogu svi da igraju, ona standardna ispričana priča, ali onako, znaš, opet mi je drago što sam tu, opet sad tu malo možda, znaš, posljednji moment kad možeš da igraš, da kažem, na svjetskom prvenstvu, jer nema više kad. Tako da onako malo teško sam ono to, da kažem, podneo, ali naravno, opet kažem ti, opet je čas biti i drugi put na svjetskom prvenstvu. I eto, 10 protiv Kostarike sam, jer smo branili tih 1-0, pa me Krstajević uveo tih zadnjih 10 minuta, sad čuvamo rezultat i onda dolazi utakmica protiv Brazila, eto, debi, da kažem, debi, ajde, od prvog minuta na svjetskom prvenstvu protiv Brazila, baš. I opet Neymar. I opet Neymar, da. Da, i ono je bilo, evo ga, opet. Tako da, ja... Još nešto lepo u karijeri da eto igraš protiv Brazila na svjetskom prvenstvu, mislim da to malo ove igrače ima, tako da eto, meni je to pošlo za rukom, nogom, kako već i tako da
jako lepo iskustvo, naravno. Ja, sjećam se da je Muslin i saradnici njegovi da su radili neku analizu iz kvalifikacija i da su recimo zaključili da si na utakmici protiv Velsa u Cardiffu bio najopasniji naš igrač, jer si jedno 9 puta centrirao, Mitar je dao gol na tvoj centar šut i da si bio vrlo, vrlo koristan u tom nekom sistemu igre. Ajde, pošto je obično pravilo emisije da se stavi samo jedan reprezentativac, ali pošto ti imaš dva svetska prvenstva, daću ti priliku da staviš jednog igrača iz te generacije iz Afrike i jednog igrača iz ove generacije iz Rusije. Stavit ćemo ovde po meni. Prvi, mislim da bi trebao svuda da bude u ovaj svakom sastavu, to je Nemanja Vidić, mislim da je, eto, to je da bude iz... iz Afrike, a ovdje ćemo staviti, pošto dobro fali još dosta pozicija, ali stavit će ovdje Matića. Matike, aha. Da. Mislim da Vida, mislim da možda, ne možda, sigurno najbolji naš taj defender, taj defanzivac koga smo imali. I to je meni ono bilo, eto, i fascinantno, ja kažem, sve ovo nekako što sam stavljao, nekako gde sam se ja da kažem, ok, igrao sam stvarno sa vrhunskim igračima i to, ali nekako, znaš, ono što kad si svaki dan sa njima i nekako kad to viš nešto što te baš oduševi, ono, sa Vidom me oduševilo ta nekako, ta njegova neverovatna profesionalizam, taj odnos ka treningu, pogotovo taj utakmica, naravno, ali taj trening i to je nekako, pogotovo što je bio tada i u Manchester United koji je bio tada, taj Manchester United koji je bio možda najbolja ekipa tada, u Evropi, nekako da baš onako da se ugledaš na njega i svi da se ugledaju na njega, kako je prvo karijeru imao i kako je taj odnos prvo na terenu kakav ima. I naravno Matke, naravno ja sam i jako, jako dobar prijatelj sa njima, ali ajde kažem ovde nekako da izvimo sve to prijateljstvo, jer kažem opet trebalo bi mi 10 ovakvih tabli, da, ali ono što isto to nešto što nekako ne znam da li smo imali, eto možda posle Jokana, da kažem, takvog igrača sa takvim karakteristikama i tako kako s tim izgledom i to mi se samo kad izađe onako sa onom nogom od 47, 48 koliko nosi nekako i sa onim rasponom nogu i svega pokrije pola terena, tako da mislim da je dosta značio pre svega i u reprezentaciji, naravno i u tim kvalifikacijama i sve dokle god je igrao. I naravno i meni kao eto na terenu, jer opet kažem ti sa Brunom Sorianom nekako sam imao tu lakoću da daš mu i ne brineš, s Matketom takođe, pogotovo što je imao te noge i takvu građu da jednostavno ne može lopta mu sudne, tako da je najbitnije za svakog, da kažem, odbrambenog igrača da ima sigurne defanzivce. I koji naravno obojica trče, ne znam ja koliko, pod sigurno 12-13 km pretrče po utakmici, tako da to je naravno isto jako znači. To sam to da kažem, zamisli Sorijana pored Matića. Da, mislim da u ovoj vezi reda. Samo možda malo fali brzine tu nešto, ali eto, jo, tu uzmo Riru malo ovako. Ali kod njega u Sefu. Da, to je. Znači što bi Mourinho dao za jedan takav tandem. Za ovog Sorijana sada, uz Matića. Da, uz Matića, u timu Rom. Što fali tu još? Imamo dva pozadi, imamo dva na sredini. I fali nam jedan špic ovdje, tako? Ne, nije. Nije, nije. Malo ta odbrana bi trebala. Odbrana, da, ne znam, tu je od desnog beka. Hvala nam dva igrača, sad da ćeš 4-4-2. Pa evo, 4-2-3-1, eto, da bude, ajde. Mislim, ovde sam malo, znaš kako sad, ovde ima naravno u špice, pošto iz Villareala nikoga nisam stavio, a ne, ja sam u stvari, izvini, da. Mislim da ima tu u špicu, ima i Soldado, ima, ne znam, igrao sam i sa Patom, i sa Giovanijem Dos Santosom, kažem ti, sve vrhunski igrači, ali ajde kad smo pošli od Bežanije, pa eto, Boske tu nekako upao. Ali ovde, ajde, stavimo eto desnog beka, da stavimo, pa moram, mislim, stavim Baneta, jer to je, vidi, znači stavit ćemo, ajde, Bane Jovanović. Da mlađe generacije vide da opet konkurencija u futbolu zna nekad da bude dobra, da nije, da je dobra konkurencija bitna, ne da bude... Da niste neprijatelji nego da ste... Tako je, da, to je uvek tako bilo i tako smo se i odnosili uvek da ne bude, znaš, to je ono za mlađe generacije da ne gledaju to tako. A štoper ovamo, levo, koga... Uz Vidića, da, neki centralni bek. Da koga bi mogli staviti. Da čine taj bedem ispred Kiraljija. Evo, ne možemo pa niko napomenu, sramota. Ali stavit ću, ajde stavim, pošto iz Dortmunda sam stavio nekoga, jesam stavio sam gde, ali nek bude tu, ajde stavit ću Roberta Kovača. Jer
Robert. E, ali vidi, Bane ti već treći reprezentativac, to je ovaj, da, protivno. Da, znači otišao sam, da. Protivno propisima, morat ćeš staviš nekog iz... Nekog, još nekog, da, znači desnog beka. Stavi njega u zagradi, ajde pa ću ga računati kao člana one mlade reprezentacije. Da, pošto ajde, ću stavit ćemo desnog beka, pa naš on gde god sam igrao, naš on kao igrao sam ja, tako da, naš kao. Pa vidi, stavit ću opet, ponovo ću staviti, na primjer, iz Villareala, jer kažem ti opet idem na to da bude ta zdrava konkurencija, jer kao što sa Banetom imao tu konkurenciju u reprezentaciji, na primjer u Villarealu sam imao sa ovaj Mario Gašpar, koji je isto potekao tu, ima ne znam ja koliko utakmica i da sam malo te ne došao, da ti je kapiten, da kažem, konkurencija i onda nekako nije lako, ali kažem ti opet svako, ako namisliš se na stvari kakve jesu, onda tako da ćemo staviti tu, ajde stavit ću samo Mario. I to je to. Da. Ajde, Boske mora da vodi na piće jer je pobedio u konkurenciji Pata i Soldada. Da, to viš, da. Za Jovetića, da. Jovetića, da. Eto. Boske mora da časti. Da, tako da ovo, eto, to je moj tim, ajde onako, bez razmišljanja, ono što smo prolazili malo ovako od kluba do kluba. Ajde za kraj pogledaj ka kameri, podigni tablu i pročitaj još jednom taj tim, ali pre toga upiši trenera, iako pretpostavljam ko je. Naravno, da. To nemam, to mislim, ili da zapišem dole ili da ću, pa, evo iznad tebe ću ovde, baj, pa, ne baš. Pa, može tu, da, ajde. Da, može tu trener. Tu nema dileme. Pa da. Mislim da ovaj... Subinski vezan za... Pa da, nekako je to... Ovako. Ovo je mojih 11, da. Tonija Rukavina, da čujemo. Evo ovako, na golu Gabor Kiralji, desno Mario Gašpar ili Ban Ivanović, Nemanja Vidić, Robert Kovač, Dede, Soriano, Nemanja Matić, Patrik Ebert, Morira, Marin Tomasov i Boske Dmijanović. To je neki 4-2-3-1, ali da? Pa da, 4-2-3-1, da. Eto. Da, fenomenalna pivota na sredini Matića i Soriano. Toni, hvala ti puno, bio si fenomenalan. Ništa, hvala tebi. Tim je vrhunski, moram priznati. Da. Ko bi mi dao traku u tom timu? Pa ovdje su malo svi bili kapiteni, tako da bi bila baš borba. Pa ništa, možda je onaj ko je najstariji, pretpostavljam da je Gabor Kiralji ili ne znam da li je Robert Kovač, ne znam tu tačno ovaj godište, ali eto stavio bi Kiralji zbog one... Kiralji, da. Zbog trenerke i možda bi mu lepo legla i žuta traka da. Hvala ti puno. Ništa, hvala tebi. To je bio Antonio Rukavina u novoj epizodi mojih Top 11. Veliki pozdrav od ekipe koja je ovoga puta realizovala ovu emisiju, a koju čine snimatelji Jovan Jovanović i Vanja Stanković i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno.